Vesko je, navodno, uz pomoć Bižića pobegao za Sjedinjene Američke Države. Bižić došao tu noć odmah, on je imao pasoše gore kod njega u fioci, u kancelariji, došao na uviđaj, šta znam, uradio uviđaj, sklonio tamo, pomerio telo, sklonio čaure, šta već, ne znam, ja, uglavnom, znam da je učestvovao u sklanjanju tih dokaza, razumeš. I zato je bio uhapšen posle. Zato je bio smenjen posle, jer on je Veska sklonio. I Vesko je 20 godina bio u bekstvu za to.